proteklih sada već više meseci imamo te famozne nematode, te valjkaste crve u vodi. Znači, da li ih imamo stalno, da li ih imamo povremeno, mi to ne znamo, saznali smo slučajno, zahvaljujući dobro obaveštenim, savesnim građanima. Od tada, prošlo je par meseci, u međuvremenu smo dobili i bakterije fekalnog porekla. Tu smo ispred javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, oni se slabo oglašavaju, a mi smatramo da građani imaju pravo da znaju kakvu vodu piju. U međuvremenu su taj problem sa nematodama i zagađenjem fekalnog porekla pokušali da reše dodavanjem hlora. Znači, oni periodično dodaju veće količine hlora. Međutim, umesto da reše mikrobiološki problem, oni su zapravo proizveli još jedan problem, proizveli su hemijski problem. Tako da mi danas, osim što ne znamo tačno kakvu vodu pijemo, u opasnosti smo da imamo mikrobiološki i hemijski neispravnu vodu. Problem hlora je, hlor generalno nije toksičan kada se koristi u tim količinama koje su propisane pravilnikom o pijaćim vodama. Znači, to je dezinfekciono sredstvo, međutim, problem je kada se koristi preko te mere i onda postaje pretnja za zdravlje. Ono što mi imamo ovde da kažemo, zapravo trebalo je da kaže vlast, jer svaka normalna vlast bi u jednom trenutku izašla sa nekim saopštenjem, objasnila bi ljudima da imamo problem sa vodom, ponudila bi neko rešenje, dali bi neki rok u kom bi sve to sredili, međutim ništa, oni ignorišu problem, ćute, ono famozno pa šta. Umeđu vremenu smo imali jednu sasvim novi vid koruptivne šeme, imali smo tu novu direktorku, dobro sad već nije ni nova direktorka, stara direktorka Zavoda za javno zdravlje, koja je žena dovedena tu samo da svaki put kad vidi da nešto ne uklapa u pravilnik o pijaćim vodama, da ona to gurne pod tepih. Ono što posebno želim da istaknem je da je jako važno da građani znaju kakvu vodu piju. To je jako važno. Mi trenutno ne znamo i ono što znamo otprilike je da povremeno pijemo možda zdravu vodu, ali generalno dobijamo jednu, u najboljem slučaju, tehnički ispravnu vodu. Tako da, ja sam pokušala da skratim, a sad će dr. Vladimir Borsajkov još da... Pravo na pijaću vodu od 2010. rezolucija Ujedinjenih nacija predstavlja jedno od osnovnih ljudskih prava. To pravo očigledno građani Novog Sada više nemaju, što je po meni kolegama iz Stranke slobode i pravde potvrdilo i saopštenje Uroša Lončara i njegovih lojalista iz Vodovod sinoć, gde su oni mislili da odgovaraju na jasne zamerke i zabrinutost građana, u stvari priznali da voda u Novom Sadu nije ispravna. To možemo redom pokazati na osnovu i njihovih tvrdnji, jer kada oni kažu da je voda zapravo ispravna samo od dela od filtriranja i rada sa vodom, znači i čišćenja u fabrici vode, do dolaska u stanove, odnosno ispred, znači samo u onom delu oni smatraju to njihov odgovor, samo to ispravno. A to je baš zgodno da nalazi koje je Marinika Tepić pokazala su neispravni baš tamo u privatnim kućama i na mestu gde se počinje, prema saopštenju voda, gde počinje čišćenje vode. Jer i to samo, čak i ako je to tačno, a posle toliko laži i Vodovoda i drugih službi Srpske napredne stranke, imamo osnovnu sumnju da i to nije skroz tačno. Da počnemo samo od mesta gde se voda sakuplja i da kreće se sa njenim filtriranjem i čišćenjem. Ni to mesto ne bi trebalo da sadrži fekalne bakterije, jer to ukazuje na preteranu bliskost bunara sa mestima gde ima kanalizacije. Znači, to su bakterije koje se nalaze, znači vezane su zato se zovu i fekalne, da se ne idemo dalje obrazloženje zašto, i to znači već ukazuje na poremećaj u dolasku vode na čišćenje, ako je njihovo tačno. Mada mi s razlogom sumnjamo i da nešto nije ozbiljno u redu i sa samim filtriranjem vode. A drugi deo njihovog objašnjenja da je voda dobra do
privatnih stanova, pa to zaista je bahato čak i za SNS. Jer jedno od mesta gde je uzorak uzet sa fekalnim bakterijama jeste i studentski centar. I zaista ja ne mogu da verujem da je to za njih u redu, da se truju studenti i da za to niko nije odgovoran. Da ta voda, to nije njihova odgovornost. Plus, što mora dodati, čak i u njihovom saopštenju se nematode, odnosno crvi odviši ne spominju. Valjda je to neka nova normalnost za Novosađane, da treba da se naviknemo da crve imamo pa imamo. Plus nam objašnjavaju da je i količina hlora sasvim normalna koja se stavlja u vodu. Ja bih sad ovde pitao, pošto je dozvoljena količina do 0,5 mg po litru hlora, zašto se stavlja 1 mg po kilogramu i ko je to odobrio? Na još jednu stvar bih ukazao na njihovo objašnjenje da je uzorak iz bunara BHD1 problematičan. Taj bunar je inače glavni bunar izvorišta na Štrandu već 15-16 godina. Zbog loše situacije, zbog njihove sposobnosti, on je jedini radio i znači po njima je on sada zagađen. I to je njima normalno objašnjenje da oni nisu bili sposobni na odgovarajući način da osposobe na vreme ostale bunari i da su doveli do toga da je taj jedini bunar na tom mjestu sad zagađen. I to je u redu za nas. A to su građani mogli da vide, eto, kad su šetali po Keju, da oni su ga baš zatvorili i dezinfikovali. Ja opet ponavljam, postoji osnovna sumnja da ništa od toga nije tačno, a već samo po sebi to je prilično opasno i za zdravlje Novosađana. A cele te njihovu priču da se ništa zapravo posebno nije desilo, pokriva naravno i Jorgovankina ćerka Milena Tabaković u Institutu za javno zdravlje Vojvodine sa svojim zaista nevjerovatnim tvrdnjama, mislim, preslužbe instituta, da crve i bakterije nema puno u vodi, a da broj obolelih od crevnih zaraznih bolesti nije u porastu u Novom Sadu. A bilo kakve posljedice, dugotrajne posljedice na zdravlje Novosađana od prehlorisane vode i od crva i bakterija koje svakako postoje, to ih nešto previše ne zanima. Izgleda da pokušavaju negde da nas uvedu do toga da treba uskoro možda da kličemo i Aleksandru Vučiću što nemamo koleru u Novosadskoj vodi, pa da budemo zadovoljni time. Mislim da je i laiku jasno da je problem ili u Novom Sadu već od najmanje ruku od avgusta postoji vrlo često prisustvo crva i crevnih bakterija u vodi, koja se onda preterano kloriše i time se taj problem samo rešava, ili se nešto desilo posebno u aprilu, pa smo zato imali taj loš nalaz od 15. aprila, koji se to zanimljivo baš do 20. aprila i Uskrsa baš popravio. Znači, nešto se desilo u aprilu, a to može biti vezano, zdravorazumski laik može da to poveže logično sa radovima u 3 smene na revitalizaciji bunara po Mićinu ili sa kvarom i sa potpunim ispadom iz funkcije glavne crpne stanice. Očigledno je da nešto od toga je uticalo, ove mogućnosti su jednako katastrofalne za Novosađane. Posle svega možemo reći da, nažalost, Novi Sad će teško imati zdravu pijaću vodu dok su naprednjaci na vlasti. Jednostavno je premalo znanja, previše korupcije, uništavanje javnog komunalnog preduzeća, vodovoda i kanalizacija je predaleko odmaklo, a direktor vodovoda i kanalizacije Uroš Lončar i dalje sede na istom mestu bez problema. Izgleda da je njegov rad na sakupljanju sigurnih glasova, odnosno na kupovini glasova u Kaći okolini, važniji od pijaće vode, zdrave pijaće vode za Novosađane. Za kraj i ovim putem molim zaista i upravu kriminalne policije da konačno uđe u vodovod, svašta bi mogli tamo naći. Toliko. Imate li neka pitanja? Imam ja jedno pitanje. Ako sam dobro razumeo, vi smatrate da nije toliko problematična situacija u rezervoaru, odnosno tamo gde se voda uzorkuje, već kod krajnjeg recipijenta, odnosno u domaćinstvima. Sam dobro razumeo? Pa nije skroz. Ja smatram da je jedno i drugo problematično, nego to nas vlast i vodu pokušava ubediti da je problem kod recipijenta, kod građana, a to je njihov problem,
A problem u rezervoaru i nije problem jer ga oni to posle filtriraju. Ja samo malo pojašnjam za građane da nije dobro, čak i da je to tačno, a nisam siguran da je skroz tačno, da nije dobro i ako u rezervoaru ima bakterija, bez obzira što oni tvrde da će filtrirati, jer zbog blizine, znači, ne valja nešto, plus imamo i mi osnovne primjedbe ljudi koji se bave time, znači da i postoji problem i sa filtriranjem vode, znači mora sumnjati da je tako, a ono oko mešanja, znate, bilo koji korisnik u Novom Sadu, građani ne žele da razmišljaju da se meša pijaća voda i kanalizacija u mom ili vašem stanu i to vodu ne zanima. Prvo nisam siguran da je to zaista realno, a drugo kako može da ne zanima. I ako sam dobro razumio, vi ne demantujete tvrdnje i Instituta za javno zdravlje Vojvodine i vodovoda da je voda u Novom Sadu pijaća voda mikrobiološki ispravna? Pa ne, demantujemo jer, kažem vam, to samo, već su nas skuvali kao onu žabu, da su i crvi, čak nisu crvi ni demantovali. Znači, malo crva je okej, malo bakterije je po njima okej, zato što nema puno ljudi na infektivno i nema mnogo bolesnih ljudi. Da sam rekao, znači, treba dođemo do toga da budemo srećni jer nemamo koleru. To je nekako njihova poenta. Meni se to apsolutno, ja ne želim da tako ovaj grad ne sve tako funkcioniše i to nije normalan život. Sad kada ste pomenuli taj izveštaj, nema obolelih i tako dalje, možda povući i tu paralelu u smislu da li očekujete da se išta promeni u vezi sa vodom kada imamo onoliko svedočenja što se tiče zvučnog topa, kada su ljudi donosili lekarske nalaze i tako dalje, pa opet vidimo kako je to završeno. Pa s tim u vezi, da li ovde možemo očekivati nešto s obzirom da ova priča o vodi traje koliko traje? Ne, nažalost ne možemo, očekujemo, ali opet morali smo da je iznesemo i ovako da bi ovo bio još jedan detalj, još jedan deo slagalice zašto ovo mora da stane ovako. Jer nažalost zvuči top je najegzaktniji primer kako vlast uopšte ne zanima zdravlje, a ovo sam negde i rekao da te dugotrajne posledice po zdravlje nije lako zaista ni izmeriti, ali oni će postojati i to oni mogu da pričaju da se peru, najlakše se oprati nije naše. Ali to nije tačno, svakako se vidi iz njihov slučaja da oni nisu zabrinuti. Institut za javno zdravlje, oni će to pratiti, a prepostavljamo već kako će pratiti. Tako isto kao što su ispratili i oštećenje nakon zvučnog topa. Nikako. I šta vi smatrate da je glavni uzrok ove situacije, s obzirom da ono što i stručnjaci kažu, ako govorimo o nematodama, jeste da one nastaju u toj vodovodnoj infrastrukturi, dakle da je u pitanju tehnički problem, gde vi vidite uzrok? Pa uzrok je svakako u korupciji i nesposobnosti gradske vlasti. Znači oni jednostavno nisu sposobni da reše taj problem sa vodom. Vidite sami da oni samo svaki sledeći bunar krpe da bi nekako izvukli narednih mesec, dva da bi uopšte bilo vode u Novom Sadu. Znači oni nemaju kapaciteta, to dugotrajno uništavanje je dovelo do toga da nemaju kapaciteta da reše taj problem koji zahteva naravno malo vremena i novca, ali građani Novog Sada s pravom ne veruju da je ta ekipa sposobna to da reši. A problem je zaista ogroman, potencijal u budućnosti još veći.